Ovo ti je najlepša treninga koju sam vidio sada, da. Odlično. Evo, osvojili Wimbledon, ide tebi. Može, smo se dogovorili. Pa to je završeno. To ti je završeno. Ćao, srećno, ajde. Pa falio si mi, da znaš, falio si mi. Ne bi trebao vas da snimam, ovako. Ali moraju ljudi znaju koliko ste ljubazni. Ne pričam o tebi. Hvala. Kada pričam. Ne, moramo da kažemo, evo mi, pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Znači, ljudi su nas plašili da ćemo da prođeđemo pola dana na aerodromu. Dobro, mi smo u šeftu jutro došli. Da. Nikada, nikada manje ljudi. Ovo je potpuno nevjerojatno, mi smo šokirani. Pozitivno. Čekiramo se, mali problem sa stativom, ali zahvaljujući Veri koju nesmo snimamo, koja je najbolja radnica na aerodromu, dokazano zvanično, mi smo prošli fenomenalno. I tek ćemo da prođemo. To je to šta? Da, to je to šta sam. Tek se zagrevaš šta, rano je, a? Ovako. Izvinite, radimo anketu na aerodromu, ovaj, pa znam tako da slučajno. Slučajno. A, važi. Ideš, igraš tu. Čim se bavite, izvinite? A, trenutno sam turist. Ove, ništa, ajde sad neću da snimam stvarno. Evo znam sad da ne snimaš, znam da ne snimaš. Zdravo. Pa koliko mu je pola? Šta tražiš? Šta tražim? Kovercu tražim. Kovercu? Nema, sad si dobio na račun. Ne verujem ti ništa. E pa Fićo, snimali smo te, šta ti kažem, što reče Ozmo. Nenadano. Taj trenutak ovaj, pazi, oni dalje svi nose maske. Evo, neka... Da. Neka ovaj, azijatska kompanija i dalje svi apsolutno redno nose maske. Što reče Ozmo, ja nisam provalio trenutak kad sam od Ozmo novinara prešao u šakala. I samo vadim telefon i snimam vlogove, ali... O, prilagodio si se novom dobu, negdje da. Za ove kostanu zarobljene. Da. Ništa, evo, krećemo ovaj, ka Londonu u ovoj ekipi trenutno. Neki već spavaju. Neki već spavaju u nekim eminentnim hotelima u Londonu. Ovo je bitno vidjeti, ovo je... Kako? Jel ti dupa kamera? Da, naravno. E, dobro. I bit će nas komada 5 tamo. Drugari Toni Dozan i Cvija. I ne, drugar Cvija. Tako je. Drugar Toni došao i Cvija. Jeste. Kad budemo rekli od sad pa u buduće pokojnik... Ja samo stani za koleta, samo moj. To sam da kažem. Kad budemo rekli pokojni kole, to nemojte da shvatite ozbiljno. to je neki onako, ali nema pokojnog koleta, tako da... Pa nema mislim, ga, jer nema je pokojni. Ga, ali mislim da smo produžili život. Mi ovako produžimo život stalno. Da. Tako da kole, brate, fališ, ali ništa, dajte, idemo da malo raduskamo. Ti si još počeo da radiš, vidi, ovaj, odmah je uvatio žreb i kaže, moram malo da napiši neki tekst. Da, analiziramo žrebić. Evo, i pravi nervozu, ono urkito i meni koji se sve popijemo kafu. Evo, naravno, evo vidim krenuo si da radiš. Da. I ajde, kaži nešto onda kada već žreb komentarišiš. Pa da, znači imaš tu 28 igrača. Čekaj, jeste igrali Smash It? Ne. Ajde, skini aplikaciju Smash It. Dobro. I ti isto. Dobro, da se pogađaš, da. Tako je, ali dobra igrica, imamo više u ligu. Ajde, ovdje. E, prijavljeno oko 200 ljudi za sada. Ajde, kad se prikačimo na Wi-Fi. Ajde, šta se prekinuo, sam te grubo, izvijem. Pa ništa, pa nema šta. Ja gledam ovaj... Prvi utisak posle žreba mi je bio da je Noletu baš odličan. Sad malo vidim da bi moglo bude možda nezgodno drugo kolo, četvrto kolo, mislim... Nezgodno. Znam sad šta ćeš ti da kažeš, jel prevrćeš očima jer se vidi da prevrćeš očima. Ali pazi, Thompson ili Nakashima, obojica vole travu, Hurkač možda ako krene da ga uf, servis. Uf, ozbiljna priča. I četvrt finala, ako dođe Rubljov, to je Bleja, a Bleja je u suštini, ali mogu da dođu Kyrgios i Bublik. Kyrgios nije igrao 100 godina. Dokle Kyrgios dođe? Nema šanse u četvrt finala. Svud. Ja mislim da on može da ispadne u prvom kolu. On će dobije meč ili dva u vrh glave, to treće. Ali igra s Kofanom, prvo kolo može da ispadne lagano. Apsolutno.
Bublik isto mislim da nema to u sebi i on njemu je teško prvo kolo u McDonald's, on isto može to da ispadne. Kod Bublika sam, slažem se, i pogotovo u tri dobijena, ali sam pod utiskom onim što je radio sada i u fazonu sam, brate. Dobro, ali baš to, mislim da ne može da... Tako da Nolet je stvarno odličan žreb, Sinner je tu na papiru najteži protivnik, ali on se konstantno muči sa telom, evo već koliko. Imamo Frica. Znaš kad sam prognozirao za Frica da će dođe do polufinala US Open-a? Prvo kolo lik ispade od izvesnog Holta na nekom parkingu. Od Holta? Barate. A ja ono kao Bolt Predictions. To su bila Holt. Ja znam. To su bila Holt Predictions. Tako da to ti je to. Neću mi da pišem tekst. Ko će nek pogleda? Urke, se slažeš? Slažem se, da. Stani me, koji djavo je. Edo ja. Ajde, otvore. Ajde, majstore. Ej, brate, jer ima neka posebna foja. Što me jebe ovi dobri ljudi. Ej, sad. Iste snagi. Kutke, pomozi sad, jebote, mi se blamiram javno, jebote. Aha. Zubićima. Ajde, okej. Okay. O, mačko. Pa bolje da mu nisi dao. Bolje da se sam mučio pa bi ispalo kako je teško ovako. Brate, mlad je u naponu snage. Kako je to pomoć? Znači da vidiš šta ide, nemoj sada da prestaneš da snimaš. Da imamo šta je glop. Bolje da ne otvar. Ali... Vratili su, bar nešto. Nije bilo ništa do skora. Vidim, baš ti smeta, e. To je fino. Šta čitaš? Pobednici. Sigurno, kapetan, za nekoliko minuta napočit ćem našu visinu krstarenja. Očekujem sletanje u narednih 40 minuta. Vreme je oblačno sa slabim vetrom i temperaturom plus 20. Oblačno, ono da. Ovo je treći dio trilogije i sport je jedna od glavnih stvari u knjizi, mislim, on je način na koji se opisuju mnoge druge stvari, ali odlično su sva tri dela. Ali, daj, ovo što je pisao se i tebi ni meni ne sviđa. Da. Nije da mi se ne sviđa, ali nisam razumio zašto su ljudi odlepili. Da, hype oko te knjige, a ne znam, meni je baš bilo krajnje prosječno. Ovo je, mislim da mu je to bila prva knjiga, pa sam pročitao još nekoliko i baš onako... Uve mu je prva, da. Da, baš onako duboko piše čovjek osjećajno, a ovdje samo ima mnogo stvari da se pročita, pametnih, a simultano se i brzo čita. Ono, radnja, piče, pristana sva. A ti imaš duboke osjećanja, pa te dotaklo, a... Moram da pristam to tam, da. Ja sam na Neletu. Meni je to okej, za sada. I moram da kažem da jedan čovjek jako nedostaje na ovom putovanju, a to je Ivan Govedarica. Međutim, on je tu sa nama. Njegov duh je uvijek sa nama. I kada nema Ivana, tu su stvari koje ovo. Tako da, sa nama si, brate. Šta si rekao, ko još fali? Ko još fali? Da. Pa legenda. Legenda Nikola. Pokoj Nikola. Pa. Ali zna, naučio je. Pa naučio je kakav si kobac. Kobac ili šakal, brate, nemoj pa, da... Pa sve si od tih gabljica. Ništa, evo, priključio nam se gostom Toni. I tu je naravno gostom Rule, bez koga ne bi moglo da prođe ništa. Nijedan pravi. Gde si, Rule? Pozdravljam. Rule nas vodi u kafanu. Naravno, šta ćemo... Nego pravo na srpski roštilj, tako? Nego kako? Na neku klopu. Na neku klopicu, guža, Rule? A? Trenutno. Uobičajeno ili manje? Uobičajeno. Onako. Dobro. Inače, London ko London, a?
Dobro. Standardna priča. Što je zamro razgovor ovde? Znaš ti te slobodno da ste stali. Što si počeo da pričaš? Koga si, koga si pljubo, beše? A? Što si pričao? Dobro, čekaj, ja znaš koliko ću morati da bipujem sada? Ne ja, naravno neko drugi, ali si svestan toga i avion se psovao. Da, ali prosto je naletelo, ne možemo da... To nam je baza ovogodišnje. Evo nas na nekom kraju koji je krajnje, krajnje miran. Potpuno je, znači, toliko stvari mirno kao da smo na selu i meni to onako baš ne prija skroz. Broj 24, no junk mail. Ovde gore slijede sada ka sobama, da ne vidite tamo. Ovde je odmila soba, tu tek trenete da se uđe, da ne vidite taj haos. Nema soba. Ovo nikad ne radi. Ekipa se sprema, šta ne radi? Ovo nikad ne radi, pa snimim. E pa vidiš, a vidiš kako ja znam da snimim ono što nikad ne radiš? Ovo je moja omiljena čokoladica i kogod dođe u Englesku treba da kupi. Da, i maltretira nas, jedemo svi. Meni je bolje sa karamelom. Ne volim karamelom, a? Ti voliš ono soba s karamelom. Šta? Ne volim šta? Karamelo. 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 I ovo što je uradio čovjek, zlobnici bi rekli, Vesić je zauzeo Wimbledon, umjesto trave, lepo, ono. Evo, Ozmo je prvi rekao. Ti ćeš prvi u tvorac. Neću sad da snimam ko komšijama, ali lepo, prava bašta, engleska kravica. Čovjek napravio... Napravio Trg Republike čovjek ovaj, vidio. Vidio. Vidi na što ovo liči, potpuno bez razloga. I ovaj... E, zove me Cvija. Čekaj, ovaj... Ništa, zove me Cvija, zato ne možete gledati dalje. Mislim, eto, ono, propusti sve. Sad smo u kabini. Sad smo u kabini. Nema veze, pa nekad znaju mama i tata da psuješ. Ne, bit će bip. Nije to toliko strašno. Mogu ja da dam sound effect za bip? Znaju mama i tata da pušiš. Što da radim? Evo baca pljuje kad dođemo na torci. Šta si ti smiješ? Strašno. E, dakle, evo što se sada radi ovdje u kabini. Prvi dan, kao i ovaj, bude potpuno haos što se tiče svega. Ali evo, ovaj, već se podigla atmosfera i kolege, evo na ESPN-u konkretno najavljuju Wimbledon. Imaćemo društvo u ovoj kabini, još uvijek ne znam ko će da bude, mogu da saznam sada baš, ako ste toliko zapili, da vam kažem ko je ovde. Francuzi. Francuzi Bein Sports. A ovde sa druge strane će biti Japanci. Evo je Japanac i se upravo ovde. Evo su kolege sa wow. Urke sada namešta ovaj kodek, namešta rančeve, ima uvek mnogo posla, mnogo peripetija, nikada ništa ne radi kako treba na početku, to da znate, ništa nije bajno, sjajno, lagano, nego naprotiv, uvek su problemi raznorazni, ali Uroš Popović, mladi, će to završiti kako treba. Evo, čuti. I radi. Čuti i radi. Čuti i radi. Čuti i radi. Ajde, teren. Ovo je naš pogled i ovo će biti naš pogled. Malo je klaustrofobično, jel da? Vidite kako je ovo ovde... Ovi... Kako je nisko. Kao u nekom sanduku da smo realno. A? Ti se čini tako? Ne. Malo? Ne, a? Da, pa ti si sad usplahiran sad još uvijek. Radite, drmate adrenalin. Meni je super, da. Ništa mi ne smeta. Urk je snimio story. Nije, sad je... Nije, izvini. Evo sad će. To niko zna šta radi. Evo kako izgleda teren dan pre početka turnira. Evo, polako se sprema, sređuje. Vreme je onako oblačno, standardno londonski, čak i malo prsnula kišica. Sviđa vam pokaže nešto interesantno, vidite ovo. Se vidi? A se vidi paučina? Ne, čekaj, zavim se. Evo je. Evo sad se vidi. Kakvi smo najgledi, pazi, ovo ne tražimo šta ne valja, paučin je to, ali je interesantno stvarno kako je ovo, evo je vidite. Mislim, nema veze, paučin, zajedno se, ono, sve je super, sve je organizovano standardno kako treba, evo dvojica rukije, koji su, onako sad tu,
impresioniran je to. Ali došli. Ja ti ne snimam ovde, Jaru. Ništa, od sutra nove travici. Počinje onaj pravi ples. Mogu to uzeti kameru? Ovi, smeš, smeš, smeš. Hajde samo na roke. Sada, kada bih slučajno ušao na teren, izgazio travu. Verujte, specijalci bi se ovako sjurili s neba dole i spakvali bi me direktno u Buckinghamsku palatu. Dakle, ova trava se čuva jako, jako tokom čitave godine se priprema. Na ovom terenu se ne igra uopšte. Na nekim drugim terenima se igra na Wimbledonu tokom godine do septembra, ako se ne varam, ali ovde samo tokom ovih 14 dana i to je to. I naravno, malo su trenirali ovaj, pre početka turnira, ali ne našto mnogo, trava je u savršenom stanju. I ovaj, tako je to, ide, ide to. Možda i biće da se nekada vidi. Evo, turisti. Tako, to je glupo, bolje te vidiš. Ko je bre turista? Kako se dero. Gde ćeš, naočare, gde? Gledaj kad. Naoče. Bum! Kako ti šteni? Dobro, dobro. Utisak je zaista moć. Evo ga, urla, urla, urla ko... Osjeća se istorija. 1877, tako? Da, ali jeste, stvarno, ali osjeća se, ima, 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 ima. Mislim, ti si prošao ove ostale turnire, pa znaš, stvarno ima neki onako ima. poseban šmek. Oslon. Šta oslon? Krenuli smo Bjorn Borga i McEnroe ovde da gledamo mi, starije. Da, da. Koji ti je ovo Wimbledon? Sad sam na meni sedmi. Sedmi? Da. Nisam bio od 2015. Nisam bio od 2021. Znači 15, 16, 17, 18, 19, 22, 27. A svaki put se primim ovde. Da. Da, verovatno. 21. ni igra, tako? 20. 20. Ovo mi je 14. ja mislim. Kako si vete? Da, 14. Da, baš sam džomba. Baš sam wimbledonskam džomba. A, Toni, sveđa si? Odlično je, otisak je čak bolje nego što očekuješ. Je, mnogo mi se sviđa ove promene što su napravili. Ima novi, nova glavna konferencijska soba koju su nazvali pozorište i stvarno jeste. Da. Baš je... Opako izgleda, da, opako. Da, da. U početku sam mislio da nam je dalje. Ali zapravo nije. Samo prođemo kroz onu terasu gde smo ranije radili intervjue, prođemo tu stepenicu i tu smo od... Tako da i sve strane. Pa dobro, pa intervjui su bili na balkonu, znaš, mislim, bilo je najbliže moguće sad, ali nije strašno. A smo ostali smo svoje prilike i poziciju. Da, da, dobro, dobro. Pričao sam sad sa Natalijom Stevanović. E, šta kažeš? Pa baš je srećan. Pa kako? Baš je ono srećna i veruje da može da dobije i Pliškovu. Pazi ovo, ako stane servis, ono nije nešto u samopouzdanju. Da. Malo slisići, malo dropshotići. Da. A dobro, pazi, prođeš kvala, uđeš Wimbledon, naravno da pucaš od samopouzdanja. Pa naravno, da i. Super. Nole trenira u jedan. Na kom? Pa na nekom od ovih orangija. To je za 45 mina. Nije. Nisam promenio sat, a? Za sat i 45. Sad će promeni čuku. Ja nisam bez tega. Ja uvek ostavim na satu srpsko, a na mobilnom je automatski fon. Prepametan si, prepametan. Yes. Uba, naravno, čitava ova dva tjedna ćemo pratiti, raditi, sve javljati. Evo, tu je Viško zvan, lepi. Vidi ga, pogledajte ga ljudi, to je najljepši čovjek na svijetu. Barem što sam ja vidio do sada, svašta sam vidio, svega sam se nagledao. Tu je Ozmo. Pa se ja beša ne, mister. Lijepo, ali odlično, pa sam mister beša, tako, evo, tako predstavljaš. Toni, Došen, naš poznati stručnjak i Uroš, koji je zamijenio pokojnog kuma. Eto, toliko za sada. Čujemo se. Da. Dajte bre neku muziku. On je ovo radio za Instagram, a evo, došao i on, tako da... Dajte neku muziku. Tako da, čekam. Zavu našu fotku. Vidite, vi.
vidi ti ovo. Kakav je gledaš? Top, kakav top ješti, evo. Gde si cio, evo više? Da, evo me, tu sam, gde si ti, baš kaj ima? Kako ćemo naš? I onda jedno, ovaj, kad se raspolažem za razgovor, kažeš Tako se ja komuniciramo i sve se razumemo. Sad smo na Rangiju, gde se trenira. Ne vidim, pravo da vam kažem ko je tamo dole, ali uskoro bi na jednom od ovih trena trebalo da bude Novak. I zato se, evo ovde vidite poznata imena koja prolaze. Evo Gupek, upravo čovjek koji će trenirati sa Novakom, prošao pored mene, Lorenzo Muzeti. I evo iš poznatih lica na VT Tour. Ovde je dobra fora, ovde kada ovako stojite i snimate, prolaze pored vas veliki faci, sjajni igrači i krovnište kao dobar dan. Tu je SK ekipa, spremna, a gledajte ovde kako su se namestili za Novaka. Evo, sa ova mašinerija čeka jednog čoveka. Znaju da ima trening u jedan. Ne možeš mi pomoći. Ne možeš, nema beganja. Nema beganja sad. Nema da beže. I svi ovaj, dakle, čekaju Novaka koji trenira u jedan. A si ti, nešto Bornu i Martu ovaj, uvatio? Čega? Uvatio da li si? Uvatio sam pet. Budalo. Znači budalo jedan. Čekaj da slikam da se zna ko si, šta si, tako dalje. E, okej. Okay. E, sad pričaš što hoćeš. Ne zanimaš me. Nije. Donu sam uvatio. Ne, Donu. Ja ga poseban pozdrav za Ivana Govedaricu jer prolazi njegov veliki fan. Kakav majstor moj, ja sam isto. I ti voliš Andreja, a? Što? Zašto je odličan igrač. Jeste. Tamo ne igra kako treba. To volim. Dečko ubija. Ako bi za nekoga htio da daleko da gura, to je onda. Aj simpe. Šta kažeš? Evo ga nole. Evo ga nole. Evo ga nole. Sad ovako to izgleda kada Novak Đoković ide na trening. Tu su pored evo je on reporteri. A evo ima i ima baš sport kluba. Neke njuške, evo ga Francis. Sad će doći. Oni. Ovo nije Novak Đoković. Dobro, dobro. Da. Ako tako ti imate carica, ozbiljno. I sad da vidimo gdje je Novak. Će doći? Ili ide? Šta kaže? Dolazi Novak? Hoće doći. Yes. Evo ga Rišar. These videos, they can't go on social media. Yeah. You can have them on your phone. Evo ga Marko. Simpatičan do toga. Ajde da čekam, ovo isto je... Kako ti misliš da budeš simpatičan i duhovit? Moj video za nešto kao da bude fora, ajde ozmu recimo. Reci kao nešto super duhovito. Ne mogu sad pogotovo kad me ovaj izgasirao. Najbolji se pripritisk. Samo sam mislio da stavim novu jednu društvenu mrežu. Reci riba, ribi, grizere. Gde si, Nole? Gde si, majstore? Šta ima? Gde je Nole? Eto. Ode ono. Hoće da se vrati. Ajmo sad pogledati. I sad smo čekali toliko dugo da bi dobili šta kao gde si, Nole? Da bi ja gledao sviju. Da bi ja gledao sviju, da. Dobro. Ništa, šta? Tiško. Aj kaži za kraj našta ovog dela. Ne, za kraj, da. Kako stoji onaj projekt Tiško? Pa falio si mi, da znaš, falio si mi. Ajde. Man, što si nervozno, šta ti je? Koliko bre zbirno, imate 100 godina bre, samo ajde. Vadite ne, te telefone. Više, brate, više. Malo, ovaj, više. Više za igrač. A koliko mi izgasio se ovaj smara. Šta ne može više? Šta ne može? Šta više ne može? Sve može. Ili ima nešto da može u ovoj zemlji? Rent, ono... Ali ste nešto lijepo. Rent. Ljubav, samo ljepo. Ljubav, recimo. Amor i pas. Ja uvijek ga ubijam sada. Evo ga Pera je, da je pozdravimo Pera. O, desi, vatari, desi. Ajde, žuri, ćao. Okej, dosta ovoga, ovo niko neće gledati. Če neko bre zanosi bre nešto? Ajde bre da snimiš viška za snimu. Vidiš šta je radim ovde, znači ovde. Dogledamo Muzeti i Novaka, moram da kažem jednu stvar.
Shvatio sam da ovo prozorče da se vide naše njuške baš i ne treba da stoji stalno, mislim. Što bi to radili? Što bi gledali to? E, što bi gledali ovo sad umjesto da... Evo, što bi gledali ovakve gluposti? Ovakve gluposti? Stvarno nismo normalni. Bez vas. Umjesto da lepo ljudi gledaju se. Tako da neće više biti, odlučio sam. Biće ovaj kvadrat, ali samo ponekad. Gledajte lepo, da. Ono u fulosu, jel tako? Da, šta ćete to, koji ćete to? Ne trebati. Ajde. Nole, gledamo trening, raspoložen, dobro, ide se kako, ništa ne boli, sve super. sve je dobro za sada, što se kaže, kucamo u drvo ili u glavu. Pripreme su odlično prošle, ovdje smo došli pre 8-9 dana sa namjerom da imamo, da kažemo, možda malo više vremena na travi, s obzirom da je veoma specifična podloga koja zahteva više pažnje na terenu u vezi sa kretnjom i pripremama prosto za udarce. Potpuno je drugačiji stil igre nego na šljaci, tako da s obzirom da sam verovatno jedini igrač iz vrha koji nije igrao nikakav pripremni turnir pred Wimbledon, morao sam dođe malo ranije, tako da sam zadovoljan kako sve ide i uzbuđen za sutra. Nikada nisi bio veći favorit na jednom Wimbledonu, da ne kažem na Grand Slamu. Znamo kakva si mentalna gromada, kapiram da to na tebe ne utiče ni na koji način negativno. Pa mislim, dobro je da ima, kako bih rekao, anticipacije i razgovora o tome, jer to je na neki način nešto što privlači pažnje više ovom turniru, ali meni to zaista ne menja ništa u pristupu, da li bio prvi ili zadnji favorit. Uvijek je pristup isti, znam šta mi je činiti, 7 mečeva da se osvoji titula. Milion puta sam bio u ovoj situaciji u svojoj karijeri i na Wimbledonu i naravno i ostalim Grand Slamovima, tako da na meni je da uradim onaj svoj posao, da idem korak po korak. Kažem opet, Grand Slamovi su takvi da se igra svaki drugi dan i dobro je što imaš priliku da se oporaviš i da nekako pripremiš svoje telo za svaki naredni izazov. Ja dočekam na centralni teren da izađem, ipak je to nekako teniski hram, kako ste ga nazvali, vidio sam danas. Mnogo sreće, sutra, ovo ti je najlepša treninga koju sam vidio sada, da. Odlično. Evo, osvojili Wimbledon, ide tebi. Može, smo se dogovorili. Pa to je završeno, to ti je završeno. Ćao, srećno, ajde. Ja smijem da kažem da se gadim kako sebe, se da se gadim sebe kako sam iskuhao za trenerko. Tako se to radi, majstori. Pokojni Kole bi bio ponosan. Hamade, evo, časkamo sada, ti kažeš lepo, lepo, pomalo neočekivano, ali veliki osmeh, ovo je verovatno ostvarenje snova, je tako, preko sutra? Pa jeste, sigurno, već je danas i juče i prekjuče prvi dan kad sam došao ovdje je bilo ostvarenje snova. Video sam sve ono što sam, o čemu sam sanjao i maštao i svi igrači su tu, stvarno osjećaj je sjajan i uživam. Biće interesantno jako, ja očekujem da gledam tvoj meč, jer posle dužeg vremena ćemo gledati jednog našeg tenisera koji onako da kažemo malo odskače stilom tenisa od ove, da kažemo, uobičajene srpske škole tenisa. Deluje mi da si ti rođen za Wimbledon. Pa
Da, mislim, jako mi odgovara trava, snalazim se lepo. Prvi put mi je bio da igram profesionalni turnir, sad ove kvale Wimbledona i eto, nisam se baš nadao, nisam imao nikakvo očekivanje, nisam mislio da ću se kvalifikovati iz prvog pokušaja, ali eto, desilo se, odgovara mi zaista trava, uživam dok igram, prijam i vidjet ćemo šta će biti. Je li određena špionaža za O'Connella, je li znamo sve šta treba, kako treba? Pa, donekle jeste, ali sutra, dan pred meč, ću onako sa mojima lepo da popričam, da vidimo šta znamo, šta treba da saznamo i sutra će biti sve spremno. A ti je okej to što si iz kvalifikacije došao u prvo kolo, a da nisi ovaj totalni outsider? Pa okej mi je, mislim, nemam nikakav problem. Jednostavno uživam, nije mi uopšte važno s kim igram, eto, bilo je dobro što sam Noleta izbegao, već su me pitali, ono, da li jedva čekaš da igraš s Noletom, možda prvo kolo. Ne još. Rekao sam, ne bi se baš obradovao da je prvo kolo, ali verujem da mogu da igram sa bilo kim ovde, daću sve od sebe i vidjet ćemo šta će biti. Ništa, to je to. Koliko su servisi, koja je brzina u proseku? 220-230? 220-230, ništa specijalno. Hvala ti, pa mnogo sveći. Hvala puno, hvala. Najviše tehnologije. Evo ga, dan jedan, krećemo na prve mečeve. Ja i tradicija opalimo selfie pred kućom prvi dan. Svi odođi. Ajde. Ajde, tradicija. Ajde, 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 ajde. Čekaj, evo. Lepi selfie sad. Ako ste mislili da će biti kviz ove godine, bit će. Radno ste se prevarili. Biće i to, momci, da vam kažem, nikad jači. Biće za male. Nikad. Spremao se od kraja Roland Garros. Više nego Nole. Šta si spremao? Ti si se spremao od kraja Roland Garros. Evo komši. A dosadan si s tim kvizom više? A ja jesam dosadan, ali ljudi vole. Znaš, obožavaju kako ne znaš ništa. To je... Ja zaboravio si šalicu. Jao, šalice, da, da, evo. E, Urke, ajde ti uzmi sad ovo, brati, snimaj, znaš, nemoj da... E, hoću, da sam nosim torbu. Ajde, požuri. Ovo je prvi čovjek koga smo vidjeli živog na ulici, od koga smo došli. Nikde, nikada, nikoga. Ima ljudi ovde uopšte. Baciti iza stvari. Brate. Mislio sam da mi se ptica pokakila. Čekaj, čekaj! U stvari ništa, ajde, ajde. Zdravo, zdravo. Ulazimo u kola. Moraš da se naši da se vidiš. Jesi da nego ćeš pitanje da nešto biš. Pomeri sam sredinu. Sve je dečko, sredi se. Biće malo nezgodno. Nemoj odmah se vadiš u startu, bit će nezgodno. Pa, libi priča. Bit će nezgodno. Protivnik je jak, ima više vremena za oporavak. Jede, momci, ja vas... Jel? Ugasi muziku. Ja vas boli nešto, jel, ovaj... Vidjet ćemo ko pobedi. E, da, samo ovako sad, jedna bitna stvar. Izvinite. Kviz je... zapravo ima nagradne igre. Sa drugarima iz Decathlona smo napravili ove godine lepu priču. Tako da ćete vi učestvovati u ovome. One ko pobedi, treba da smisli pitanje za naše gledalce. I one ko prvi pošalje tačan odgovor u direktnu poruku, dakle u inbox Wish & Go, to će biti po timeline-u, ko je prvi, dobija nagradu. E, aj ponovit ćemo to još neki put. Što tako akcentuješ? Nagradu? Nagradu. Ja mislim da je u redu da ovaj... ovogodišnji kviz posjetimo našem palom drugu kolicu. Vozim. Minutom čutanja. Ajde, minut čutanja. Neka mu je vječna slava. Ajde, krećemo. Vidi ovoga. Znači, pusti ti pale prijatelje. Ne gledaj mi o vama. E, pa jel zovemo Koleta? Ne. Ajde pa zovemo Koleta. Ajde pa zovi Koleta da učestvuje u krizici. A? Ajde, imaš, ovaj, imaš najviše interneta. Brate, Kole, šta ti radimo sledeći put? Evo ovako. Dakle, pitanje je, koji je čovek u istoriji tenisa imao najbolji procenat osvojenih poena na protivniku drugi servis? Ok, mogu ja reći za početak nešto?
Kurijer. Šta kaže? Kurijer. Da. Šta nisi znao? Kurijer. Dakle, najbolji procenat poena na Riternu, na protivniku u drugi servis. Pitanje jasno? Jasno. Agassi. E, nije. Prva asocijacija je Pomoranđa. Florida negdje tamo nešto. Ili osvojen čorin vol. E, ali da znate, malo sam vam, nemojte da se brinete da ako ne budete baš dobri kao i obično, mislim da sam se malo potrudio, znaš. Ništa pomoranđe. Pa stani malo da vam... Čekam, brate, ajde. Orange ball. Jel trenirao na orangi? Ne znam da su pitanja dozvoljene na stvari. Ajde, možda jesu. Evo ga. Ali nije. Zove. Halo? Molim! Halo? Slušaj, zovem te iz auta, budi pristojan, ovaj, na speakeru si. Halo, Šabani. Na vlogu. Ne vidim vas, Šabani. Aj, snimamo se. Pa super što se snimamo, to i treba da se snima. Ha? Snimamo kviz. Jesi, mačko? Imamo kviz, brate. Ooooooo, kakva ekipa je! Bolj! A mi tebe ne vidimo. Alo? Kako me ne vidite, ne vidim. Pokojni Kole, javi se. Ne vidimo. Evo. Ukidaj, ajde, dalje. Čekaj. E, ozme nervozno, pusti ga. Gde si? Evo ga! Gde si, lepi? Dajde ga vidim. Samo! Vidi ga, samo je u kakse, isti što je pozdrav. Šabane. Now turn left. Šabane. Prva asocijacija je pomoranđa, Kole. Njemu nije bitno koje pitanje. Pa veoma je lako. Da. Nema veze, kume, ti to sve znaš. Pomoranđa. Pa znam, naravno. Daj da čujem neke dogovore. Druga asocijacija je stranci zabranjeni. Kako? Što pričao ili... Stranci zabranjeni. Nisam te čuo. Stranci zabranjeni. Stranci zabranjeni. Joga, daj, skini ga, brate, ajde. Račun, to ste... Javi Svetom Petru da popravi vezu i zovemo te sutra. Ajde, ovako ne radi, brate. Ajde. Prekini ga, ajde. Od naš Kole i minuta ćutajno prekini ga, ajde, toliko tega, toliko nam ide dostajeva. Ok, znači, pomoranđa stranci zabranjeni. Brate, šta si ti pisao? Treći. Osvoji 14 turnira. Sve na šljaci. 14 turnira, sve na šljaci. Brugera. Ne. Muster. Cheng. Ne. 14 turnira, sve na šljaci. Ovo je već ozbiljno. To je neki Španjolac. Španjolac, brate. Neki Berasategui. Nije Pereira. Ozmo je pogodio na trećem dakle. Dobre, to mačko! Alberto Berasategui. Znao sam da će ova treća da bude već onako malo zjazno. Pa sužava je. Pazi, pomoranđa je, zato što mu se žena zove Aranča. Stranci zabranjeni zato što je iz Bilbaa. Gde ne može nijedan stranac da igra. I preostala dva su bila da igra finale Roland Garrosa 94. kad izgubio od... Je li igrao samo jedno? Brugere. Da. I posljednji je krajnji zapad, odnosno Hawaii. To bi malo pojasnio. Dakle, najekstremniji hvat u istoriji tenisa i imao Berasategui. Držao je, to smo pričali, držao je reket. Tako da je s iste strane igrao i forehand i backhand. Toni se smorio neviđeno. Znači neviđeno, nije reč progovorio i... Zato što mi je ovo druge kvize, u prvom sam za 6 sekunde pogodio. Mogu ti samo reći jednu stvar. Znači, ključne odgovore sam mu dao ja da... Znači, rekao sam Brugera i rekao sam da je Španjola. Dobiješ nagrade. Izvoli. Opet, što je ovo, anti-stres? Ono je što radim. Da, dobi meni svakako. Igrat ćemo neki. E, postavljaš pitanje gledalcima. Aj, opet. Ko? Postavljam pitanje gledalcima, ajde. Znači ovako, kada bude postavio pitanje, prvi ko odgovori tačno u inboxu, u direktnu porugu, na Instagram profilu Wish & Go, dobija nagradu. Javit ćemo se neko. Ajmo ovako. Ona je finalistkinja Wimbledona, a njena čerka je igrala ovde u kvalifikacijama.
Da, mi svi znamo ko je to, ali ne sam da kažemo sad. Da. Znači, odmah sada, ko, mislim, vi ćete googlati, naravno, odmah sada poruka u DM na Instagram. Da, treba malo da smije, ali ovo ne može tako lako se izgoogla. Pa dobro, da, da. Nije, ja, morat će više kucanja da bude. Dobro, samo da znate, za početak sam vam dao onako jedan malo, ovo je jedan najlakši, ako ne najlakši, čisto da znate. Aha. Baš si ga li kondiš. Šta? Tako da, eto, ništa, to je to. To je to, kidalica. Ajde, ajde. Bravo, Ozmo. Ajde, bravo, Ozmo. Evo ga, pobednik. Ja sam naravno, pošto se ozbiljno bavim pripremom ovih naših vlogova, zaboravio da kažem da pobednik da dobije nagradu od Decathlona 3000 dinara voucher. Dakle, samo neka pošalje tačan odgovor i bit će kontaktiran, dobit će povratnu informaciju i tako dalje. To sve ići kako treba. E da, i bit će i konačna nagrada na kraju, 10.000 za nekoga, ali to ćemo već da vidimo kako i šta. Šta vam je? Umro neko osim Koleta, šta vam je? Ko je tišina je? Pa, hoću da razgovetno i lepo kažeš. Ajde, to što treba, ajde, kažeš. Ajde, tišina, ajde. Kao jedna generalna najava onoga što slijedi, nadamo se naravno u ženskoj konkurenciji da ćemo vidjeti ime Petra Martić na kraju kao pobjednica, ili u krajnjem slučaju da ćeš otići dosta daleko, a što se tiče muškoga dijela turnira, tu je uvijek jedan favorit. Istina, tu je uvijek jedan favorit. Ima dosta mladih igrača koji su dobri, ali Novak se ne da, mislim, nevjerojatan nivo igra, nevjerojatan nivo drži, bez obzira na godine, bez obzira koliko je u vrhu, i mislim da je on i dalje bez imalo dileme projedan favorit. Ajmo se vratiti na žensku konkurenciju. Što misliš, tko bi mogao, tko bi trebao otići daleko? Vidimo i evo i Dona isto. Također, nakon onog Nottinghama gdje je ispala u drugom kolu, odigrala jako dobar Berlin. Istina, Dona je uvijek opasna, igra jako agresivno, tako da mislim da i voli travu. To što je pokazala u Berlinu, pobjedila jako dobre igračice. Tako da sigurno da će biti opasna u žrebu, a ženski tenis je i dalje dosta otvoren. Okay, imamo tu 2-3 igračice koje su prve 3 na listi i one su definitivno favoriti. Ali evo, Dona je pokazala, pobjedila je jedno od njih u Berlinu, tako da sve je moguće. Hvala Petra i naravno puno sreće. Hvala. Predstavi se, brate. Ivan, evo, kaže meni, Urga, kaže, evo ga čovjek sa majicom, kisim iz kabine, ali Ivane, tvoja supruga kad me vidjela, kaže, ne bojiš ja. Da, da, da. Ali to, niko mi nije tako dobro izgovorio ime, a Britanka, tako je. Naučila jezik. Zna se ove, naučio se malo koliko je moguće, da se nauče i naučio se. Jel sve da snimi, Urki, pošto radimo, nije problem? Smije, mislim da smije, ali pita će, da odem ja da je pita. A dok ti odeš, mi ću vas snijema. Šta je, pauza? What's your name? Sharon, yeah, great. Yeah. So how did we end up with this nice gentleman? We met while traveling. Really? Yeah. Where? In Cotton. In? Cotton. Cotton? Yeah. Cotton in Montenegro. Yeah. Yeah. I'm from Lichwich, but I used to work and live in Cotton. Yes, yeah. What are you doing? To što sam gledam tenis, živimo u Belgiji, i došli smo u ovaj ferijem iz Francije da gledamo tenis. Ona volontira, radi, a ja sam došao da gledam. Ajde, da nekrem sada gužu, vašu dobro da se upoznali. Tako, ajde, da se to mi je zadovoljstvo. Čekaj, nesti biti. Svako dobro drugari, koji se dobro gledam. To bar može da se rastigne, ja ne mogu. Ja ne mogu negde. Japanci je tamo, Francuzi je ovamo. Ovo je malo čudno što su radili sada, što se dešava sa ovaj travom, ovaj Novako meč. protiv Kačina. Dakle, ta vlaga i to je malo onako neobičajeno i evo. Opet sada gledaju kao da li valja. Nešto tu nije kako treba. Ovo je gospodin Nils Stabli. On je taj koji je glavni za travu. A Jerry Anstock, njega znate, naravno super zvijezdu turnira. Nisu zadovoljni. I mislim da je dobro da se
stvarno, mislim, makoliko bilo frustrirajuće, dobro je da se ne igra dok ne bude potpuno sve okej. Novi čisti. Aj, siđite da čistimo svi kao da. Super se zabavlja. Ja ga tu je sa svojim boksom se zabitlava sada i sa klincima. I ovo ga ne frustrira, to je sjajno. To je super, ali stvarno Šablonski jeste, ali za njega nikako samo ne treba da bude bilo kakva opasnost. Njega samo neki pad može da pomeni, samo pad da ovaj osujeti da osvoji 24-ku. Ništa, eto, samo da vidite kako izgleda ovo. Evo ja šta jedem ovde. Ovo mi je Don Urke. Nejedljivo, a sam pojao. Što je malo kontradiktorno, ali sam morao. Prosto nisim imao ni jednu drugu opciju. Malo sam i gladnjikav. Pijem ovde neku kaficu. Može se kaže da je kafa. Jako, jako mršavo iz pres centra. Nisam stigao da odem da popijem pravu kafu tamo u restoranu koja je dobra, koja već nije loša uopšte. I tako, eto, ne znam šta bih rekao, tako lagano prolazi prvi dan, sve standardno, uz probleme koje rešavamo u hodu, rešimo se. Lepo za kraj gena. Koji dobije Pedro Caccini vodi sa 3-2. Mlada unčeta se spava. I očigledno spava čim i ne čuje šta priča. Iznenadit će se kada vidi ovo. Šta mi radi vetar? Šta ti radi vetar? Prvi dan, dečko, skinuo si, mislim, ovaj prvi put si bio na Wimbledonu i prvi dan, kako ti izgledalo? Not too bad, da. Ti, dečko? Odličan dan. Sve po protokolu. Da. Mi smo imali jednu čudnu situaciju danas, evo, Urk je prvi put ovde i prvi put smo imali jednu jako čudnu situaciju sa kodekom, sa... Sva dobro, standardno. Uvijek neke zajbancije, ali dobro, rešili smo brzo. Da, baš nisam bio u programu nekoliko dobrih gemova, čak i više, dok to nismo rešili. Jako čudna stvar se desila, da ne pričamo sada šta je bilo. Uopšte čudan meč. Je li tako? Slažem se. Malo četvrti set. Pa nije, za malo. Taj break. Taj brek zna se šta se dešava. Čekaj. Gde je Ozmo? Eno. Gde? Pripremam se za nastavak turnira, nešto malo razmišljam i tako. Čujem da si smarao neke žene dok si anketirao, da si postavio neka nepristojna pitanja. Smaram ja žene već od rođenja, najprije majku, pa onda ove druge sve žene redom. Koje ti se nađu na putu? Ja sam poznati smarač žene, i to ne samo žena, nego i muškarac. Svih nas. Smaraju i muškarci. Svima nam je isto. Sve, to znate, u isti košilje. Šta si gledao danas uživo, Petru?
Gledao sam Petru. Vidio si kako se ova mala izvrnula, a? Vidio sam da ugo nije lijepo izvrnula, baš je ovako ja. Pala ispod njega. Vidio sam ja, pa to je pa to. Ma tretiraš i one koji nemaju veze. Ja sam nazvao često reći, znaš sada da ti ispričam. Sjedim ovako, trčim uz krati Petra jednu loptu, trčim mala na loptu, ide i... Otišla, onako, samo... Samo je otišla. Mislim da je digla pogled i ja ovako i ona pade po pokošena. Nisam mislio da će se tako poderati, ali inače ne bi ništa napravio, ja bih joj rekao okej, okay, ajde, daj, sve u redu. Da. Ali ovaj, Boga mi sam je sastavio. Šta kaže Gojo? Gojo? Mm-hmm. Pa Gojo je bio super zanimljiv, to morate čuti tu izjavu, ako budete u prilici. Pa bit će na sport klubu, da. Kaže da je, pitan ga ja, kaže on, pa nevjerojatno, kao ovo je nešto nevjerojatno što ja radim s tom, kao glava je katastrofa. Ja rekao, pa imaš nekoga, radiš s nekim tu psihološkom pripremu. Kaže, ja sahranio sam ih već 20-ak, već sam s njih 20-ak radio, ali ovaj, evo, bio je i Mr. Dozen tu dok je pričao o tome. Kaže, 20-ak sam njih psihijatara poslao ovaj u ludaru. Nikomu ne može pomoći. Nikomu ne može pomoći, nema njemu pomoći. Dobro, Nole, ništa, Nole ko Nole. Pa Nole je bio dobar, šta sve, okej, okay, prvo kolo, ovo je klasika, šta sat vremena na terenu, malo tako. Ma da, standardno sve. Šta? Nego je bilo čudno, brisao sa peškirom teren. Rekao je svima da idu da duvaju ovaj teren. Da duvaju? Da. I tako, mislim, svašta je. Dobro. Svašta je bilo danas. Da, dobro, ništa, ajde. Ovo je bio prvi... A kako ovaj... si ti, evo, daj da ja tebe pitan. Kako da, onako, si ti? Vrate, kako malo tevi? Sam. A vi kako te? Malo sam... Majke. Pa bolje sam nego Urke, vidjet ćete zašto ti prepoštaš to. Pa šta ti je? Šta ti je? Sad nije ništa. Samo više nije ništa. Da. Ovo je bio prvi vlog, što je u stvari umjesto podcasta, a od sutra idemo regularno vlogić. Slušaj, mogu ti sam ozbiljno nešto pitati. Ti ozbiljno, ti ozbiljno. Da ne kažem sad šta. Da. Dosadno, to kažeš svaki put. Dosadno. To svaki kaže svaki put i ovdje se, ljudi javljaju i kažu da te vole, da te obožavaju. Slušaj, može neko drugi? Kako možeš da pljuješ po ljudima koji to gledaju? Šta? Hello, jedno dole, ne. 1920. 7, 20, sad. Ćao, drugari, vidimo se sutra. Hvala.